muzika je nešto drugo, muzika je koja spaja ljude, a ne da razdvaja, da se razumemo. Ja tog momka lično ne poznajem, znam, čuo sam da je mnogo dobar pevač i da sjajno peva i da je ekstra i tako dalje i da je bio u Zvezdama Granda. Halo, da li se čujemo, vidimo? Čujemo. Da se razumemo. Ja ne bih mogao ništa da komentarišem, samo da kažem, ako je to on uradio, pogrešio je, jer njega vole da slušaju i muslimani, i Srbi, i Albanci, i Crnogorci, i Makedonci, i Hrvati, jer je on kvalitetan pevač, da se razumemo. Znači, nemam reći da kažem, ali nije dobro. Ja i nisam imao tih sličnih problema takvih, ali sam imao problem 5 godina kada sam trebao da idem u Vukovar, da budem u žiriju, da imam svoj koncert u Vukovaru, takmičenje prva harmonika Vukovara, da se razumemo. I kada su organizatori izbacili plakate u Vukovaru i rekli, dolazi Milan Jabučanac sa orkestrom i Era Ojdanić koji će biti član žirija i tako dalje. Znači, vukovarske vlasti su automatski skinuli plakate i zabranili koncert, koji se nije ni održao, ni takmičenje, ni koncert. To je na nekoj nacionalnoj osnovi, znači i meni je bilo zabranjeno da uđem u Vukovar, ali ja sam shvatio, ako vlasti odluče tako, neka bude tako. Ako su naše vlasti i odlučile da on ne može da uđe u Srbiju, znači ne može niko protiv vlasti, protiv države, da se razumemo. Eto. Ali je ružno to što se događa i što se dogodilo. Ali, Ero, izgleda da ovaj mladi pevač ne zna da poštuje i da ceni upravo što su mu Srbija i Beograd omogućili, a to je takmičenje u jednom velikom muzičkom show programu i mogućnost da izgradi muzičku karijeru i postane poznat i popularan. On se izvinio nakon onog skandala o pevanju u pesama, o klanju Srba i ubistvu Srba u Bratuncu, ali evo novog skandala sada. Kaže, pominje Novi Pazar, čak ga poistovećuje, kaže za njega da je Sandžak. On ga doživljava skroz drugačije. Da li verujete da će posle ovog novog skandala i ovog novog ispada ove mlade muzičke zvezde zapravo njegova karijera krenuti nekom drugom putanjom, ne onom kako je on naumio? Pa znaš šta, ja u svakom slučaju svakom mladom kolegi želim sreću, zdravlje i uspeh, da se razumemo. Ja sam takav čovek i uvek sam mlađima govorio kako treba da se ponašaju, da je uvek onaj koji dođe da te sluša i da te gleda, da je on uvek kao sveto evanđelje. Trebaju ljudi da se poštuju da bih imao popularnost. Evo mene 55 godina na srpskoj sceni. Hvala Bogu, živ i zdrav i danas sam aktuelan. Ja nikada to ne bih uradio, niti sam uradio. Otkud znam šta je sad pametno u ovoj situaciji. Ali da znate da publika to pamti i to će ga koštati karijere sigurno. Jer da znate, govorimo o starijoj populaciji, pokojni Safet Isović, pokojna Nada Mamula, Nedžad Salković, Hanka Paldum, svi bosanski pevači su napravili velika imena za vreme stare Jugoslavije u Srbiji, to jest u Beogradu. Znači, beogradska estrada im je dala mnogo, mnogo, a kao njihova kuća, to je bio hotel Slavija, gde su i noćivali, i jeli, i spavali, i tako dalje, i tako dalje. Znači, govorim o staroj populaciji, o pokojnim velikim imenima estrade. Oni se tako nisu ponašali. A sad za ovog mladog momka stvarno žao mi je, ali će ljudi verovatno to da zapamte. I mislim da će ga to koštati karijere.
Evo, njegov postupak su osudile i vaše koleginice, priznate i poznate Emina Jahović i Elma Sinanović, koja je upravo iz Novog Pazara. Obe su tačnije rođene u Novom Pazaru. I Elma Sinanović je rekla da ovaj mladić ne poznaje geografiju, čim kaže da Novi Pazar nije deo Srbije, tačnije za Sandžak da je Raška oblast, kao što i jeste. Alo bre, svi Pazarci, svi ljudi iz Novog Pazara, iz Tutina, iz Sandžaka, verite, kada putuju za Beograd, oni su kod mene svrate da se vide sa mnom, izgrle se, izljube se i popijemo kafu i popričamo. Verujte mi, to je živa istina. Kako da ne bude Novi Pazar u sklopu i Sandžak i Tutin, da ne budu u sklopu Srbije, to je neverovatno. Da, verujemo da će ovaj razgovor sada vaš i moj doći do ovog mladog pevača i da će shvatiti da je napravio grešku i da mu upravo ovakvi ispadi u javnosti neće pomoći u karijeri i na muzičkom putu velike zvezde. Sigurno, ja se slažem sa vama i to, evo, a ja mu kao stariji kolega želim stvarno sreću i dugu karijeru i ako postoji bilo kakav način da se izvini svim ljudima koji su to shvatili na neki način, da se izvine i da mu oproste, ali ja kao stariji kolega, ja mu eto, želim sreću i dugu karijeru i nemoj da radi tako kao što je uradio sad u postavljanju.